Lisica i grožđe. Lisica, videći grožđe na jednoj visokoj lozi, pokuša na sve načine da ga dohvati. Nikako nije mogla da dođe do njega. Kada je sve probala, ona se okrete i ode govoreći: još je kiselo, ništa ne valja. Trnu zubi od njega. Kornjača i orao. Kornjača molila orla da je nauči da leti. Veli joj orao: sjedi ti s mirom i hodaj tako ponisko kako si i do sad. Bolje će za tebe biti, jer skladnost tvog tela nije za visinu načinjena. Neće ova ono što je za nju, nego sve dosađuje moleći. Uzme je orao, podigne u visinu, pak je pusti. Hajde, leti sad. Počne ona leteti, ali kako ne valja. Padne na zemlju i sva se zgruva. Puka, merimo i poznajmo sebe i ne ištimo što nije za nas. Lav i miš. Lav je bio umoran. On leže u hladu da se odmori i zaspa. Prolazeći tuda miš reši da pretrči preko lava. Međutim, lav se probudi iz čepa miša. Jeli Malecki, zar se ti kod tolike širine usuđuješ da preko mojih leđa praviš put? Šta ćemo sad? Govori, viknu lav. Moćni lave, odgovori miš uminato. Mnogo sam pogrešio, priznajem. Molim te da mi oprostiš. Nikada više neću to da učinim. Ovo je prvi i posljednji put. Uostalom, pomisli, kakva bi to slava bila za lava da ubije miša. Lav se nasmeja i pusti miša zdravog i čitavog. Posle nekoliko dana, lav se nesrećno uhvati u jaku mrežu koju su postavili lovci. Nije mogao da se izvuče, pa je rikao od jada i srdbe. To je čuo miš. Odmah je dotrčao. Kada je ugledao svog dobrotvora u mreži, nije gubio vreme. Počeo je da grize užad i malo po malo delimično dovoljno veliki otvor kroz koji se lav izvukao i tako izbavio. Kakve se čudne stvari događaju na ovom svetu, reče lav. Ko bi ikada pomislio da i miš može da spase lava od smrti? Pas i njegova senka. Dositej Obradović. Nosio pas parče mesa. Prolazeći pored reke, spasio je u vodi svoju senku. Pomislio je da je u vodi neki drugi pas. Učini mu se da je u ustima onog drugog psa veće parče mesa, pa skoči da mu ga otme. Pritom ispusti svoj komad mesa, te mu ga voda odnese. Posle toga pas se čudio kako u isti mah nestadoše oba komada mesa. Dva jarca. Preko dubokog potoka namestili ljudi brvno. Srela se na brvnu dva jarca. Skloni se, viknu jedan. Skloni se ti, ja neću, reče drugi. Da vidimo ko će se skloniti, reče prvi i savi rogove spreman za bitku. I drugi se isto tako naroguši, grunuše rogovima jedan na drugog i oba padoše u vodu. Medved i pčele. Medved se prikrade košnicama. Iz jedne košnice uzme sači s medom i počne da se sladi. Izleti pčela i ubode ga u njušku. Medved se naljuti, podigne košnicu i udari o zemlju. Tada izlete sve pčele i razdražene navale da ga bodu, bez milosti. Zaletala se koja u oči, koja u uši, te medved nađe da beži braneći se koliko je mogao. Zar mi nije bilo bolje da pretrpim ubod jedne pčele, gunđao je on, nego što sam želeći osvetu izazvao protiv sebe ceo roj. Lisica i Gavran. Gavran nađe negde komad mesa i držaše ga u kljunu, stojeći na drvetu. Lisica onjuši meso, pritrči po drvo i počne hvaliti Gavrana, govoreći: mili Bože, krasne ptičice, lepa perja što imate, da još ima kakav glas, ne bi nad njom ptice bilo. Gavran nije milo bilo, da ga lisica pri tolikoj njegovoj lepoti zamutava drži.
otvori kljun, pak stane krakati. Padne meso dole, ugrabi ga lisica i proždere, govoreći i podsmevajući mu se: moj gavrane, imaš svašta, ali pameti nemaš. Lavi magarac pođu u lov. Svojom vikom i drekom magarac je plašio životinje i ove su bežali šumom. A lav ih je sačekivao napada i mnoge hvatali. Ponoseći se magarac upita lava: reci sada, kako ti se dopada moj glas? Još pitaš, odgovori lav. Da te ne poznajem i ja bih se prestravio kada bih čuo tvoju viku. Vuk i ovca. Vukoga su psi jedali, ležao je na obali rijeke. Tada u blizini ugleda ovcu, pa je zamoli da se smiluje i donese mu malo vode. Rado bih i lako učinila, odgovori ovca, no iako si sav izujedan i osakaćen, ipak si vuk. Bojim se da si sada više gladan nego žedan.